Učenici četvrtog razreda savremene gimnazije u utorak 3. septembra imali su neobične časove. Oni su školske klupe zamenili nastavom na otvorenom. U nezaboravnoj avanturi i ulozi istraživača obišli su nekoliko lokacija u Zemunu gde su imali zadatak da odgovore na postavljena pitanja i dođu do zagonetnog cilja. Svake godine već tradicionalno se održavaju razne aktivnosti sa učenicima. Evo danas smo ovde u Zemunu, tačnije na Zemunskom keju, gde dočekujemo učenike sa zagonetkama, tako da trenutno su ovde maturanti koji pokušavaju da osvoje neke lepe nagrade. Profesori su postavljeni na 5 različitih lokacija. Na svaku lokaciju dolazi odgovarajuća grupa učenika, ovde su nam maturanti, i na tim lokacijama oni odgovaraju na neke zagonetke koje su im u stvari rešenja za drugu lokaciju gde zapravo treba da nađu profesora. Ukoliko tačno odgovore na neko od ponuđenih pitanja, imaju pravo da jednu grupu uspore na 3 minuta i tačnije sebi možda obezbede zapravo neko bolje mesto i bolji plasman. Posljednja tačka ove trke bila je zapravo odgovor na pitanje najjužnija tačka Ugarskog carstva, i tu je došla prva grupa gde je kapitan bio Petar Stanković. Oni su došli, slikali su se i sada imaju posljednji zadatak da napišu 2 strofe, odnosno 8 stihova u desetercu o Zemunu. I najlepša pesma je zapravo pobednička pesma. Savremeni gimnazijalci odlično su se snašli u rešavanju zagonetaka, pri čemu su istovremeno uživali u vremenu provedenom sa svojim profesorima i drugarima. Poprilično lako, trajalo je jedno sat vremena samo da rešimo sve izazove. Veoma smo zadovoljni plasmanom, zadovoljni smo prvim mestom i ocenama, ali i iskustvom također. Jedino nam je bio problem što smo imali dosta da pešačimo, a uglavnom smo znali sve lokacije gde su, zato što Petar živi na Zemunu. Zagonetke nisu bile toliko teške jer smo uglavnom ili svi ovako individualno znali odgovor ili posle zajedničke konsultacije smo uspeli da dođemo do tačnog odgovora. Nije bilo teško, bilo je malo izazov, ali bilo interesantno i zbog toga bilo veoma lepo družiti se sa drugarima. Zadaci nisu bili teški, sve je bilo jako, vrlo lako i moglo da se reši bez problema. Zato smo se zabavile i vredelo, iskreno. Organizovanjem ovog vide nastave, savremena gimnazija omogućava svojim učenicima još jedan efikasan oblik učenja. Kroz komunikaciju sa profesorima i drugarima iz klupe, učenici na interesantan način povezuju gradivo iz različitih predmeta, što će im pomoći u daljem školovanju i karijeri.